Ako je na delu novo čitanje Evrope i sveta, gde je u svemu tome mesto Srbije, koja je uporno okrenuta prošlosti, dok sadašnjost ili ne primećuje, ili je vidi u iskrivljenom ogledalu, a do budućnosti i ne dopire? Ovo je jedno od centralnih pitanja za predsednika Srpske akademije nauka i umetnosti, akademika Vladimira Kostića, gosta Fonetovog serijala Kvaka 23. Dobar dan i hvala što ste došli. Hvala. A mi po pravilu pre početka razgovora pogledamo uvodni prilog koji problematizuje temu osnovnog ovog razgovora. U ovom slučaju u prilogu naše urednice Tamare Skroza o Srbiji kao nezavršenoj državi, pa kao i razrušenoj državi i privatnoj državi, govore psiholog Žarko Trebješanin i Božo Prelević iz Skupštine Slobodne Srbije. Srbija, zemlje neutvrđenih granica, lepote koje se ne poštuje, prirode koje se ne čuva. Zemlja izazova koja traži mnogo strpljenja i truda, a često ne uzvraća istom merom. Zemlja različitosti u kojoj se ne poštuju razlike. Nezavršena, funkcionalna ili... Mislim čak da bi mnogo bilo adekvatnije da se kaže da je ovo razrušena država, da je to čak i ono što je bilo izgrađeno i što je bilo, ajde da kažemo, poluzavršeno, sada je baš onako razrušeno, gotovo, potpuno. Kad to kažem, mislim da na ono što čini jednu državu, jel? A to su institucije. Mi prosto nestajemo uz muziku za sahrane pevajući nekako u tom polu raspadu rekao bih da se kod nas pojavljuje jedna vrsta TV opijata, nama skače taj THC. Mi opijeno nestajemo. Jedan čovek je pre nekoliko dana izjavio da je on taj koji najbolje zna šta je dobro za našu zemlju. Zna li zaista? I šta ako i zna? Ja sam siguran da je on tog dana mislio da on najbolje to zna. Sa druge strane, dan pre toga je rekao da je on najgluplji predsednik na svetu. Ako povežete te dve stvari, ja mislim da će Srbija baš tako da prođe. Dakle, da će najgluplji znati šta Srbiji treba. I mi ćemo baš tako da prođemo. I sad, ne bih ja nikoga ni vređao, ja ponavljam njegove... Ja ne mislim da je on najgluplji. Ja mislim da on tu izaziva sažaljenje. Kad stvarno jedan čovek u suštini tu radi sve poslove koje bi trebalo da rade odvojeno razne institucije i naravno i da sarađuju, onda vi imate nešto što je prosto improvizovana kvazi država i što još gore, to je neka privatna država, gde u suštini sve te investicije, krupni projekti i tako dalje, sve će se to raditi ako oni, taj mali vrh na vlasti, imao toga interesa. Za vreme iste koalicione vlasti, da kažem crveno-crne koalicije, pa sad kad pogledate taj Rambuje, pa ipak je Milošević u taj Rambuje vodio neke profesore univerziteta. A ovaj u Brisel vodi ovog nesrećnika Petrovića, ne znam kako se zove. Pa od čega oni, Đurić, mogu Srbiju da spasu? Pa šta oni znaju o međunarodnom pravu, o diplomatiji? Nije on napravio najbolju ekipu, on je napravio, ja ne znam, skup nesrećnika. I ova sadašnja opozicija ima i ona za to zasluge. Jer i oni kad su bili na vlasti, nije bar bilo toliko stalo da imaju čvrste institucije, zakone koji će ograničiti njihovu vlast. Tako da su im neke od tih poluga i dalje ostale. E naravno, onda to im se posle vrati. To je ono, batina ima dva kraja. Onda su došli ljudi bez diploma i nisu oni sebe menjali. Oni su rekli, mi ćemo da menjamo narod. I za 10-11 godina rijaliti zaglupljivanja, a izazivanja sažaljenja da ovi što nemaju da jedu, da je njima žao ovih što su se nakrali. To smo mi dobili. Vi ste dobili jednu anesteziranu
populaciju koja je u teškoj depresiji. Srbija je zemlja o čijoj se prošlosti još raspravlja, koja sadašnjost ne vidi, a koju u neizvesnoj budućnosti tek očekuju veliki raspleti. Ja ne znam kako će se ovo završiti, ali nikad u istoriji se nije završilo da jedna populacija koja ne želi da se razmnožava zadrži teritoriju. I ako ova populacija je smislila da svoje najpametnije i najbolje iseli odavde, onda vi svakako ćete biti kolateralna šteta većine neobrazovanog i nepismenog sveta. I ja mislim da je ovde 20% ljudi u stvari kolateralna šteta, ali to znači da se ova situacija ne može izmeniti. Pre svega morate da povratite sistem vrednosti, da povratite jedno samopouzdanje i samopoštovanje i porodici, zatim da obrazovni sistem podignete, takođe da napravite profesionalne medije. Kada to imate, to je ono što u stvari su bitni oni agenti socijalizacije, bitni agenci koji mogu da utiču na pojedinca i da stvorite jednu drugačiju generaciju. Srbija se više puta u istoriji nalazila u nekim beznadežnim situacijama, a onda Mitrović postigne gol u Lisabonu. Dakle, hoću da vam kažem da se mi ozbiljno uzdamo u sreću. Znate, nije ovde bitno šta kaže profesor, nego šta vam kaže horoskop. I možda tako nešto na nivou inata, na nivou nekog... Nas samo čudo može da spasi. Nas ne može da spasi nešto uobičajeno. Ovde se od uobičajenih stvari ništa neće desiti. A opet, nije loše verovati u čudo bez obzira na godine. Pošto smo sad poslušali i pogledali ovaj prilog, krenuo bih od jednog načelnog pitanja, manje više. Dakle, liči da je Srbija u procesu beskonačne tranzicije koja nikako da se završi i nikako da ima neki ishod. Mislim, stalno se vrte iste teme i ista iskušenja, ali čini mi se da neke stvari se ipak bliže nekom raspletu. Šta vi vidite kao najveće iskušenje pred kojima Srbija danas stoji? Vi ste sasvim ispravno primetili nešto što je nazvano radikalnim interregnumom, koji se nalazi zapravo u civilizaciji u kojoj se mi nalazimo. Ta civilizacija u tom interregnumu, ona gde meri kao mere razdaljine na ulicama između zgrada, veličine, parcele i tako dalje, drugi pokušavaju da nađu svoje mesto ili one niše u kojima će moći da obezbede sebi neki život. Srbija, nažalost, luta. U tom lutanju, kako ste sami konstatovali, ja tu nemam šta mnogo da dodam, imam utisak da smo se radikalno opredelili za prošlost. I da je zapravo, kad slušate ljude sa različitih strana, vokabular jednostavno sažet u jednom motu napred u prošlost, jer ona je slavna. Ne u blisku prošlost. Nju još pomalo i kritički posmatramo. Neku daleku prošlost u kome smo mi bili jedan mali mitski narod koji živio na nekakvim idiličnim prostorima i to se neprekidno plasira. Plasira se na način koji od nas čini nešto što je vanvremeno i rekao bih čak biološki različito. Zašto se ovo govorim? Zato što se sada razvija ta ideja koja nije prvi put spomenuta o nekakvom genetskoj specifičnosti Srba. Koliko ja znam, mi smo homo sapiens, koji ima svoje, naravno, kulturalne i civilizacijske odlike, koji je u nekom smislu sasvim prepoznatljiv, ali mi smo ipak deo jednog mnoštva. Ako tako ne osjećamo, onda smo mi možda sasvim posebna životinjska vrsta koja se, kao što je poznato, međusobno, tu postoji ta genetska barijera, ne mogu umnožavati ili spajati. Prema tome, taj genetski srpski materijal, ta neka potreba da ostajemo svi između sebe, uključujući umešanje tog genetskog materijala, prerasta u jednu
fantazmagoriju koju bih ja jednostavno nazvao zoologija. Ovo što mi danas živimo, to je jedna zoologija u kojoj sami sebe ubeđujemo da smo jedna od najstarijih životinskih vrsti i definitivno potpuno različiti od drugih. Nažalost, ja mislim da to, i ne mogu naravno da dajem ni sociološke, ni historiografske osnove, ima nekakvu svoju dugogodišnju tradiciju. Ja sam, poput vas, sigurno žrtvovanih viceva u kojima oko određenog problema se skuplja Amerikanac, Rus, Kinez i tako dalje, ali era ili taj nekakav prototip Srbina uspeva da sve njih prevaziđe i da pokaže da je svoja mudrošću zapravo daleko najkompetentniji. I vi i ja smo išli u školu koju su nas učili da je rudnik Bora drugi najveći rudnik bakra na svetu, da je more koje su mi tada smatrali između ostalog i svojim najrazuđenije. Taj kompleks zapravo koji je u potpunoj kontradikciji sa recimo onim što u Japanu decu uče, da žive u maloj i siromašnoj zemlji u kojoj moraju samo svojim naporom da na izvestan način promovišu to svoje prisustvo, ovde je nepotrebno, ovde je svima poznato, su mi različiti. To počinje isto i sa tim istorijskim ulogama koje mi imamo i koje smo platili žestoko. Istina, ginuli su i drugi. I drugi imaju svoje traume. Bežanje u prošlosti zapravo, verovatno, taj izbor vremenske odrednice prošlosti je verovatno deo jedne ozbiljne istorijske traume, ali rekao bih i traume identiteta, koju mi pokušavamo kroz to insistiranje na našoj posebnosti da izgradimo. Tako da, mnogo toga su ovde problemi. Ja ne znam od koga hoćete da počnemo. Recimo, mene su sad optužili da zanemarujemo demografski problem u Srbiji. Demografski problem je prvi put spomenut zapravo pre nekih 7-8 godina, ne prvi put, ali prvi put u akademiji. I kada sam ja izgovorio podatke koje sam dobio, meni je vrlo jasno rečeno da se radi o jednom defetizmu, stvaranju panike i tako dalje. Međutim, situacija je zapravo na izvestan način brutalna. Ona govori o izvesnoj vitalnosti našeg društva. Znate, nas će biti negde 2040. ili 2050. za jednu petinu manje. Na kraju ovog veka bit će nas dve petine manje. Ne znači to mnogo, da se razumemo. I to da se ne uzmu emigracioni, imigracioni uopšte procesi. Činjenica da će tu negde sredinom ovog veka od nas svih biti negde oko 1,5 miliona oni koji su stariji od 65 godina. Kako očekivati ljudi koji ulaze, ljudi kao što sam ja, u penziji, koji očekuju smrt za nekoliko godina, koji nemaju projekciju za budućnost, da razmišljaju bilo kakvim invencijama, promena društva? Polako postajemo zapravo, rekao bih, skup džangrizavih starica i staraca, čiji je jedini životni moto daj da se dok smo živi ništa ne promeni. U tom kontekstu ne primećujemo da nam deca odlaze i da prisustujemo kao tihi saučesnici nećemo što zove nestajanje Srbije. Pa sad bi komotno mogli da završimo razgovor, jer ste pokrili toliki spektar tema da bi o svakoj od njih mogao se napravi praktično pa serijal. Ali moram malo da se... Izvinite što sam prekidam. Problem je u tome što ovo što sam ja rekao zna svaki građanin Srbije. Ali paralelno... Jel mislite da zna? Ja sam gotovo siguran. Samo što mi razvijemo nešto što bi rekao Freud, taj proces izvesnog odbijanja, zaboravljanja ili potiskivanja, kako kažu u psihoanalizi, i jedan od osnovnih problema za sve, i one koji su na vlasti i one koji nisu na vlasti. Čini mi se da je jedna gotovo sada već odomaćena nesposobnost čitanja realiteta. Da sad iz perspektive ove generalne slike koje ste postavili, probamo malo da teriramo ove ključne, teške teme pred kojima se Srbija nalazi, bar na ovom, kako bi sad to se popularno reklo, geostrateškom i regionalnom planu. Dakle, imamo ambivalentan odnos prema ruskoj agresiji na Ukrajinu. Imamo zaoštravanje odnosa sa Briselom, imamo pogoršavanje krize u rešavanju problema Kosova. Kako Srbija takva, kako ste je sada opisali, može da se nosi sa tim velikim temama, ajmo jednu za drugom? Pa ja bih rekao prvo da moramo postignemo neke elementarne konsenzuse.
da li je Srbija deo Evrope ili nije. Ja mislim da je to meni očigledno. Odbijanje Evrope na način koji to činimo sada, mi nalikuje kao na neku naivnu vrstu iluzije da ćemo mi sesti u čamac i snažnim zamasima odlutati negde gde će biti, recimo, Nova Srbija. Kakve smo konačno po Crnjanskom pravili tamo kad smo odlazili u pravcu gde se nalazi beskreni plavi krug i u njemu zvezda. Znate šta je podrazumevano pod zvezdom. U svakom slučaju, lično mislim da mi jesmo Evropa i da mi nemamo nešto što bi nazvao prirodnim staništem od toga. Punktum. Sama Evropa, nažalost, ima čitav niz problema, nedorečenosti i tako dalje, ali čitao sam skoro Žižeka, koga volim da čitam, bez obzira da li sam osposobljen za puno razumevanje njegovih diskursa, ali je rekao jednu vrlo zanimljivu rečenicu koja se meni čini ključnom. On je rekao da će u svim tim procesima stvaranja nekakve unifikacije Evrope, koja ako na to u tom pokušaju ne uspe, neće imati nikakvu perspektivu. U odgovoru na Ameriku, na Daleki Istok, na sve one nove velike konglomerate koji se bude i koji polako imaju sigurno svoje i emocije i sećanja na ulogu Evrope u njihovim problemima pre vek, dva i tako dalje. Da Evropa u tim procesima ima ponovo izvesnu potrebu za onim, naravno, simboličkim Jevrejinom koji će biti i simbolička prepreka na putu uspostavljanja takve, ja mislim da se mi podmeštamo sada da tu ulogu prihvatimo na sebe. Ulogu nekakvog lutajućeg krivca koji će biti prozivan i koji svojim nekakvim inatom koji smo mi digli na nivo političke pismenosti, ono koliko ja vidim, na kraju postanemo zapravo onaj primer na kome će se bazirati sutra, možda sam i ovde pretenciozan, ali na koji će moći da se pozivaju kada sutra budu diskutovali o preprekama ujedinjenja Evrope. Dakle, jedna crna rupa koja će biti okružena zemljama koje pripadaju Evropskoj uniji, koje pripadaju NATO-u, koje jednostavno u ovom trenutku predstavlja kontrapunkt svega onoga što ti ljudi misle. Nisu svi ljudi oko nas idioti. I ono što, prekinuću, naravno, znam da nemam beskreno mnogo vremena. Ne, nego htio da pitam, smo tu ulogu izabrali ili nam je ta uloga nametnuta? Ja se bojim da se negde kroz politički diskurs koji vlada trenutno u Srbiji, ta uloga polako izabira. Jer to je nešto što, budimo sasvim iskreni, takođe nismo shvatili. Mi smo spremni da prihvatimo Evropu da se učlani u Srbiju, pod uslovima koji će me ponuditi. Ali nisam sigurno da smo spremni da se mi učlanimo Evropu pod uslovima koje me ona nudi. Ja sam to već jednom rekao, može to neko da nazove defetizmom, ovim milionima, ali to je meni ostalo od oca, koji je meni rekao, znaš, kada pomisliš jednog trenutka da si najpametniji u nekom razredu, grupi na studijama, trči kod psihijatra. Mi se danas hvalimo, čak to postoji u medijima, da se nalažemo. Mi smo jedini u Evropi koji u ovom trenutku brane međunarodni, kako se to zove, konstelacije, poredak, a ja se bojim da je strašno biti u bilo čemu jedino u Evropi. Kako biste iz tog ugla protumačili taj ambivalentan odnos koji imamo prema Rusiji, dok se praktično cela Evropa ujedinila u osudi onoga što je Rusija uradila, bez obzira na geostrateški kontekst zbog kojeg je do toga došlo? Mi nekako opet strčimo sa strane. Ja ću početi daljine, a to je, ja smatram da je bombardovanje Srbije i napad na Srbiju bio strašan i krvav zločin koji će se Evropi poput krvavog zaloga vraćati s vremena na vreme, da li to Katalonija, šta će to biti i tako dalje. Mi smo bili mala zemlja koja je napadnuta i koja je jedan deo teritorije otet. Pamtim vrlo dobro onaj trenutak kada smo posle Kumanovskog sporazuma napuštali tu teritoriju, a Englezi sa svojom, naravno, potrebom za tržestvenim teatarskim predstavama stavljaju gurke koje nišane u pravcima iz kojih im niko ne preti. Kako ja sa takvim iskustvom mogu da imam razumevanje za napad jedne velike Rusije, na jednu ipak znatno manju Ukrajinu i tako dalje i tako dalje. Da li je to nekada bilo rusko ili nije bilo? Ako bi krenuli tim putem, počeli bi da se tučemo možda čak negde i oko Švedske. Ili već ne znam,
gde smo sve bili, gde smo stigli svojom nogom. Hoću da kažem, ja vidim paralele, iako drugi tvrde da ih nema, ja ih vidim. Kao što se ne slaže sa Evropskom unijom, koja nas strašno ubeđuje da je ono sa Kosovom isključuje presedan, pa ne, nije. Vi se sada bavite presedanom i pokušate mu dati drugi smisao. Za mene je to agresija, rat koji nema opravdanja. U tom smislu, ja ne shvatam koji su to naše interesi, ali mi ih niko nije do kraja ni objasnio. Kad je odnos prema Rusiji u pitanju, ja volim rusku kulturu, volim ruski narod, ali ne mogu se pomerim sa ovim pričama. Ja isto tako pamtim da dok mi pokazujemo svoju lojalnost, mali, slabi, krhki, time što ne priznajemo nekakve vrednostne aspekte Evrope, bez obzira da li se sa svima slažem, posebno u sportu, kulturi i tako dalje, ta histerija, rusofobija i tako dalje, postavlja se zaista pitanje šta mi hoćemo. A neke odluke koje su naročito poslednjih dana donesene, ja ih neću imenovati, naravno, me ubeđuje da se ne radi ni o čekanju, ni o sumnjičavosti. Bojim se da na nivou onih koji odlučuju i koji im ne govore sa kojim argumentima raspolažu, je odluka donesena. I ako mogu da kažem krajnje iskreno, ta mi se odluka ne sviđa. Vi ako niste hteli da imenujete tačno o čemu se radi, koliko razumem, kontekst je takav da mislite na Kosovo. I na Kosovo, da se razumemo, ali između ostalog i na izvesne ljude koji posebno drže one pologe koje su represivne pologe svake vlasti i koje pripadaju jednoj, rekao bih, sasvim prepoznatljivoj ideološkoj orijentaciji i određenom diskursu. One me ne upućuju da smo mi izabrali put ka Evropi kao iskreno rešenje i soluciju. Što se tiče Kosova, vi znate i hiljadu puta smo govorili o svim tim stvarima i zaista mi je zamorno da se ponavljam. Oteto, nepravda, presedan, sve stoji. U ovom sadašnjem trenutku, ono što se dešava na Kosovu mi upravo govori da je ta jedna personalizovana i zatvorena politika, politika u kojoj većina građana, a recimo ja ne znam ništa više od običnog građanina koji čita novine, dovedena do, recimo, izvesnih iscrpljenja. Iscrpljenje do te mere da ovo što se dogodilo sada, uopšte ne ulazimo vrednostno, ko su ljudi sa srpske liste, ko su ljudi koji su sada posle tog Rašića sam juče prvi put vidio na televiziji ili moju koleginicu gospođu Trajković i tako dalje, ali to pokazuje koliko su mi unutar sebe podeljeni, koliko je ta vrsta politike onemogućila međusobna dogovaranja. Ja sam daleko od toga da tvrdim da je, recimo, jedan Vučić ili bilo ko da ja to imenujem, kriv za Kosovo, to je problem koji traje vekovima. Ali u ovom neuralgičnom momentu, da dođe do ovakve vrste cepanja i nesporazuma, to je srpska krivica. Možda delom i moja. Ja sam se malo pre zaletao sa pominjanjem Kosova, vi ste očigledno aludirali na odluku Srbije u odnosu na Evropsku uniju. I odnosu i, kažem, postavljanje ljudi koji vode određene, rekao bih, te organe represije u jednoj državi koji su se do sada različitim gestovima i izjavima jasno postavili, a da nas, pa ni tu skupštinu, koja je ipak glas koji bi morao negde, sem ako ne doživljamo karikaturalno, a ja to neću, morali da pitam. Da li se Srbija onda generalno iz svega ovoga što sad govorite nekako neminovno nameće pitanje da li se Srbija izlaže riziku izolacije ili samoizolacije? Ja mislim postoje oba procesa. Na televiziji ja sam jedan od onih staraca, moram da napravim digresiju, juče je bila jedna vrlo interesantna priča o studiji u kojoj su pitali ljude mlađe, ne znam kako su definisali mlađe ljude, i ljudi preko 65 godina s kojoj spada i moja malenkost, na koji način se oni orijentišu. I stariji su odgovorili iz tradicionalnih, konvencionalnih medija 80%. Ali samo 7% ovih mladih ljudi. Nama ni izvor informacije nisu isti. Znači, i to je jedna, pored ideoloških, svih drugih podela, generacijska podela u Srbiji, koja će takođe biti vrlo neprijatna u jednom trenutku. Više
Bojim se da se očevi i dede u Srbiji ljute na svoje unuke, a unuci su razočarani očevima i dedama, šta su im ostavili. To nije dobro polazna tačka. Izolacija, samoizolacija? Ja mislim i jedno i drugo. Znači, mi, slušao sam počeo sa televizijom, ljudi koji izjavljaju da mi možemo sami. I sad ne možete objašnjavati da jedna Kina koja ima 1.400.000 sa autokonzumerizmom ne može sama, ali mi sa ovih nešto više od 6 miliona možemo. Jedna potpuno lunatička priča koja se bazira na mitologemama o našoj posebnosti, religijskoj posebnosti, svemu ostalom. Pa pravoslavci su i Bugari, pa pravoslavci su i Grci, ne manje od nas. Tako da u tom nekom doživlju i da mi možemo sami polako kao vuk koji ide u krug i grize sopstveni rep, mi idemo u samoizolaciju, ali koliko pratim, gotovo sam bio ljut na vaše kolege. Kada kažu da je rezolucija Evropskog parlamenta, ništa. Obična šala u kojoj je nekoliko stotina, 600, 700, koliko ih ima, jednostavno je izrekla vrlo grube reči u Srbiji. Deo onoga što su izrekli ne može biti potpuno neistina. Ajde da ja odbacim sve što govore, ali možda neki segment o kome moramo da razmišljamo postoji. Taj segment je, ja bih rekao, ta iskra iz koja će se kasniti, taj kamen na kome će se graditi polako izolacija Srbije, kao kazna za to, kako sam rekao, slučajnog idealno tipskog jevrejina koji smeta uspostavljanje jedinstva i jedinstvenih vrednostnih sistema. Već je postalo opšte mesto da su institucije u Srbiji praktično blokirane, ako ne i uništene. Postalo je opšte mesto, sve zavisi od jednog čoveka koga vi posredno nazivate omnipotentnim vođom. Ali u svakom slučaju, iz svega ovoga proističe kao ozbiljna dilema da li je u Srbiji promena uopšte moguća. Ako bih se prepustio nekakvim unutrašnjim osjećajima, bojim se da bi zvučao pesimistično. Ali promena je moguća, ona je uvijek bila moguća. Drugo, dolaze generacije koje ja nisam u sposobnosti da u potpunosti čitam. Čak generacije moje dece, mojih unuka. Nije tačno da su oni baš potpuno apolitični, da baš ne vide ono što se meni čini očiglednim. Naprotiv, ja sam taj koji je, ili moja generacija, ako mogu da kažem, koja je mnogo manje pokretna nego što su to oni. Pod pokretnošću, naravno, ne podrazumem odlazak iz Srbije. Populizam u koji smo polako uleteli je zapravo jedna strašna vrsta igračke u kojoj se prvo gubi potreba, to je Orwell opisivao, ne misli, pa čak nema ni potreba za mišljenje. To se kompenzuje time što se gradi lik omnipotentnog vođe. Ono što mi imamo u prošlosti kroz posle zna Baja šta radi. Ispostavlja se da nije u potpunosti znao šta radi, ni Baja. Sa takvom vrstom politike zapravo neumorno ide strah i paralelno sa strahom mržnja. Strah o kome mi ovde govorimo je jedno osjećanje koje je često lebdeći i bez mnogo obaveza. Strah sa sobom nosi i površnost. U razmišljenju mi sve prepuštamo tom vođi, ponekad ga i ne pitamo. I mnogi od onih koji mu danas kliču u karikaturalnim ritualima gotovo besmislenih pripisivanja onoga što se, svega što se događa jednoj jedinoj ličnosti, zapravo pripremaju svoju apostazu. Ali da on toga nije svestan. Njemu su veći saradnici, ajte da sad budem, zašto ću psovati, vratno opozicija, oni koji kritikuju, nego oni koji hvale. Samo je za to potrebno takođe ljudska sposobnost ili kapacitet da se razume. A ako je u načelu u Srbiji promena moguća, kako vi kažete, promena je uvek moguća, da li to podrazumeva i promenu koja možda bude i nasilna? Da li se Srbija možda izlaže i toj vrsti rizika u nekom trenutku? Ja sam se nadao, kada je gospodin Tadić izgubio svoju poziciju, ne bih sad diskutovao svim okolnostima, da je mirna promena režima, to iskustvo koje je Srbija doživjela, ipak moguće. Gajem iluziju još uvijek da je to moguće. Ali okolnosti koje nas
zapljuskuju. Uzmimo analizu vokabulara u međusobnom obraćanju. To su vulgarnosti koje su u moje vreme bile razlog za kafansku tuču. Nipodaštavanje, vređanje, gaženje porodica. To me, nažalost, vraća na jednu početnu poziciju u kojoj sam smatrao da će ona energija agresije koju smo mi, nažalost, svi iskusili u ovim periodima iza nas, na kraju da se posuvrati u naš međusobni obračun. Ja se tog nasilja bojem. Nasilje koje ćemo učiniti jedni prema drugima. Hajde da ponovim to. Jedna novinarka koja je, kako bi neko rekao, opoziciona. Ja ne znam kako se to prepozna, ali Bože moj, neka to bude moja nesposobnost. Dobio besprizorne pretnje. Neko će reći, pa dobro, to je blogosfera, to su internet mreže. I su one potpuno spontane. A ako su potpuno spontane, odakle taj nivo agresije i mržnje kod onih koji spontano istupaju? Da li smo mi baš toliko udaljeni od nečega što je verbalna ekspresija do nečega što će sutra biti prava ekspresija? U nekim zgradama po Beogradu su neki ljudi mleveni, ubijani, masakrirani. Ok, kažete, to su kriminalni obračuni. Mi smo te ljude videli kako maltretiraju protivnike u određenim okolnostima, režimu u određenim okolnostima ili demonstracijama. Zlo je pušteno na ulicu. Ne samo sa ovim režimom, da budem sasvim iskren. Odavno je to zlo na ulici. Ali sada polako mi se čini da nema ni onih ritualnih ograda sa kojima smo pokušavali da to zlo u sebi prikrijemo. Na početku razgovora ste u jednom trenutku rekli ulazimo u završnu fazu, ali ovo naprosto moram da vas pitam. Na početku ste razgovora u jednom trenutku rekli da ste duboko uvereni da građani razumeju i da su svesni toga šta se događa. A ima mišljenja da je ovde razvijen jedan vrlo sofisticiran sistem proizvodnje privida i koji se odvija već godinama i zapravo javno mnjenje drži u permanentnoj zabludi i da na kraju dana ljudi donose odluke nekada i često na sopstvenu štetu, a tiču se njihovih egzistencija i egzistencija njihove dece i perspektive. Iz tog ugla gledano, da li je projekat demokratije u Srbiji kompromitovan ili on ima bilo kakvu šansu? Pa u ovakvom kontekstu u kome smo govorili, on je definitivno kompromitovan. Zašto bi se sad uopšte pitali tako jedno pitanje? Može da mi spočita kogod hoće, on je taj ko mi spočitao prisustvo zajedno sa ovom prisustvo bukvalno jednopartijskih parlamenta, što je, ako hoćete pošteno, kontradikcija na djetu. Prima tome, da, taj proces je u krizi. U krizi je način komunikacije kada jedan drugome kažu knozi. Bilo je primitivizma u srpskom parlamentu i u svim drugim parlamentima, ima tuča. Ali postoji ipak izvestan etos koji mi još nismo dosegli. Bojim se da smo mi društvo nedovršene demokratije, a demokratija, ta spora, dosadna, najgora forma političkih sistema, od kojih samo, nažalost, svi ostali su gori, u Srbiji nije dobila još uvek svoju šansu. I to pomalo obeshrabruje, jer ja sam duboko ubeđen da bez demokratske Srbije druga Srbija i nema nekog velikog smisla. Ko se malo pozabavimo u samoj završnici i odnosima vlasti i akademije. Vidimo da je vlast izgleda u znatno boljem odnosima s crkvom nego s akademijom. I da vrlo često crkva pita za razne stvari i razmenjuje mišljenje sa njom. Kakva je ta relacija između vlasti i akademije i vas lično? Je li se vama vlast oblače ili akademicima ili instituciji kao takoj za neka mišljenja, savjet i tako dalje? Postoje bitna razlika između Srpske pravoslavne crkve, koja je verovatno naša najstarija organizacija, u kojoj postoji izvesna, rekao bih, uslovno rečena disciplina u mišljenju koje zauzmu i koje onda podržavaju kao nekakav svoj stav i svoje vjeruju. Akademija je sastavljena, ja sam to hiljadu puta rekao, od ukletih pojedinaca kojih većina misli potpuno različito. I ta različita mišljenja se ne mogu svesti
Ono što mi možemo da ponudimo, to je nekako svoje mišljenje, a tamo ima jako kompetentnih ljudi i sa istorijskih i svih drugih elemenata i ono što akademija može da pruži, to je čitav niz alternative. Alternativa je jedinstvo u jednoumlju u kome ćemo uzvikivati izdiktirane parole ili nositi zastave koje su davno izgubile značaj, ne znam čemu služi. Nije li bolje da neko iskoristi upravo tu bogatstvo alternative i mogućnosti, pa neko odbaci 90%. 10% će nositi neki tračak mogućnosti koji valja iskoristiti. U odnosu prema nama, vlast je bila maksimalno korektna sa aspekta obaveza koje definiše zakon o samom. Ali u bilo čemu što je, rekao bih, ozbiljnija potreba za konsultovanjem, pa i nekom savjetodavnom ulogom koji imaju sve nacionalne akademije u Evropi, nije bilo nikakvih komunikacija, sem delimično u oblasti naučne politike, nekakvih zajedničkih projekata u kulturi, ali ne i samoj strategiji kulture, i jednim delom uz izvesne manje ili veće konflikte u prosveti. O pitanjima o kojima možemo jako kompetentno da govorimo, postoji jedna vrsta, rekao bih, neglekta, zanemarivanja. Nažalost, i institucije koje su prirodno trebale da gravitiraju jedne drugima, takođe imaju bitno redukovan međusobni potencijal i komunikacije, razmjena mišljenja i tako dalje. Naš odnosni sa nekim drugim vodećim nacionalnim institucijama, uključujući univerzitet, Srpsku pravoslavnu crkvu, daleko su od nivoa koje bi naša obaveza prema ovom narodu zasluživala. Ma kako bio patetičan s ovim obaveza. Što se tiče države, ja sam to na Skupštini rekao, jer sam u nekom trenutku imao utisak da se možda i moja malenkost našla kao problem u toj komunikaciji. Pa evo, ja ću otići. Neka to bude zalog za neku bolju komunikaciju, ako ništa drugo, u razgovorima o problemima koji predstavljaju probleme ovog društva. Što to znači? To je trebalo da bude moje sledeće pitanje. Dakle, taj utisak da ste vi kamen u vratu Srpske akademije nauka? Bilo je različitih izjava. Bilo je, znate, kada dođe predsjednik akademije, koji nije u mogućnosti da dobije, recimo, ministra na telefon danima, nedeljama. To je poruka. To nije bahatost niti bezbrižnost. To je poruka. Ja sam poruku primio. A kad vi kažete ja ću otići, šta to praktično znači? Pa ja sam ispunio svoje dva mandata i smatram da nema više ni ukusa, ni smisla da insistiram na nekakvim produžavanjem, jer je neka nova energija, drugačiji pogledi, konačno prevazilaženje jednog zamora koje i samozadovoljstvo koje se javlja nakon 8 godina, neophodno se prevaziđe. Ja se svakako na treći mandat neću javiti. Nisam dao ostavku kako su u novinama pisali. Ja sam samo morao da obavestim da za 4 meseca kada budu bili izbori, a 4 meseca je kratko. Ja sam to rekao u maju mesecu još, međutim to novine nisu prenele. Isto na Skupštini. Ja se svakako na treći mandat neću javiti. Ni to mi ne veruje. I na samom kraju, mi smo na izmaku jedne godine koju su možda opet pojeli skakavci. Ako je tačno da je Srbija ponovo na istorijskoj raskrsnici, da se tu nalaze različiti putokazi koje bi mogle da se krene u različitim pravcima, u kojem biste vi pravcu krenuli? Ja bih krenuo pre svega u pacifikaciji javnog prostora. U pokušaju da se promoviše jedna situacija u kojoj je Srbiju moguće voleti na više načina. U rešavanju tih elementarnih, jesmo li mi deo Evrope ili nismo? Kakva je naša budućnost u tim razgovorima bih pokušao da rešim ukoliko odlučimo da ne budemo deo Evrope, što me gotovo ispunjava užasom, jer čega ćemo onda biti deo? Sem nekakvog crnog kruga u kome ćemo igrati ulogu korisnog idiota i za jedne i za druge. To je početak od koga bi ja krenuo. U razvijanju parlamentarnog sistema, u jačanju institucija, ali to su opšta mesta. Za početak, ajde da ne budemo jedni prema drugima u komunikaciji onako kako to slušamo u obraćanju međusobnom političkih prvaka, pa i njihovih satelita sa bilo koje strane. Ajde za početak
da pacifikujemo ovu sredinu. Neka to košta i vremena, koje nemamo preterano. I da jednostavno shvatimo da je neophodno da se u tu vrstu priče uključe svi, ali ne po televizijskim reflektorima kako je bilo ono diskutovanje o Kosovu, u kome smo se trkali zapravo i utrkivali u toj nekakvoj manekenskoj varijanti patriotizma. Patriotizam je prepoznavanje pobjede i poraza. Ja sam u jednoj emisiji nervozno rekao, eto sad je jasno, ja sam potpisao Kumanovski sporazum, ja sam potpisao Briselski sporazum, ali ja nemam lošu reč ni za one koji su to uradili, jer ne znam ni kontekst, ni pritisak pod kojim su bili. A možda bi, ako ne ja, budući predsjednik akademije to trebao da zna. Eto, znači crkva, znači akademija, konsultovati medije, konsultovati univerzitet, konsultovati sve. Onako kako će Osić u vremenu smrti opisuje Delanje Pašića koji ide od jednog do drugog, pa i ne parlamentarne partije, i pita šta da radimo, ne obećavajući da će to i ispuniti. Profesor Kostiću, hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Bila je ovo Kvaka 23, a mi se zapitani nad onim što će se u Srbiji događati narednih godine ili naredne godine, odjavljujemo i zakazujemo novo viđenje za sledeću nedelju. Hvala vam najlepše.